Dobrobiti stajao, iskreno, vidi. Meni mrtvački sanduk sastoji. Ne, seri! Znači, meni nije jasno šta se dešava. Sad idem po dedu, znači, izvinite, ono što nisam dao sat na giveaway, idem njemu da dam sat. Da vidim kako će da reaguje na kola. Sad kad me deda ispozio, kaže, retarde mari, što bacaš pare? Uš kući. Ovo je inače prvi put da mi je deda u klipu. Dobro došao u klip, deda. Vidi šta imam za tebe. A? Jel dobar? A malo da se skrati za jedan. Dedi se sviđa sad, to je bitno, ono, to je najbitnije. Pogledajte sad kako grem. Ovo je sad trebalo da ide na giveaway. Ali, kako se zove? I gde idemo? Idemo u restoran. Nema mi staviš parfem, ne. Deda, ja smrdim, ne. Ne. Nema mi staviš, nema, ja baš ne volim da stavim parfem. Ja volim da smrdim gradom. Ja ne stavljam na kožu nikad. Neko ne odeo. Ovo je moj deda šmeker. On je rođeni šmeker, znate ono njegovo. Klasik. Ja unuk na ded. Ja sam unuk, kao i vi. A on je čukumbaka pras. Deda, ti si tehnički čukumbaka pras. Znači sad idemo da vidimo šta deda misli u kolima. Deda, nemoj previše da me izređaš. Ovde znači sad žurka. Opa, deda, idemo žurke. Evo, oči zabole. Da, da, zato je žurka, razumeš? Cap, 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 cap. Deda na rejvu. Jesi spreman da vidiš kola? Jesu. O, šta se deda da kaže da kola? Op! A, to je. Reci kakav je auto, a? Ovo može stočkove za FAP-a da prodaje. Hajde, osučava. Čekaj, gledaj pozadi kakav je. Vidimo, vidi šta mogu da uradim na daljinski klik. A? E, pa drago mi je da ti se sviđa moj novi auto. Pa kako da se ne sviđa? Šta si rekao, kako da se... Kako da se ne sviđa, kao? A, jeste čuli, bre, i dedi se sviđa auto. Ja se vama sviđa auto? E, odličan je auto. Hvala puno. I pola je sada svemirski brod kad su upali. Uop! Vidi TV. Če ti pokažem, navigacija. Inači, bukvalno, možemo da idemo da gor poželimo. Kuda idemo, gospodine? Kuda želim? Evo tu, okreni. Okej. Okay. Sada polećemo i idemo... E, da pole gore. Panorama, vidi ovo. Opa! A, deda je sad kao mlada devojka, kruziramo lagan. Lepotica moja i ja. Sad idemo polako do ostatka porodice da vidimo šta će oni da kažu na kola. Kad stojiš tako pored njega, ja bih bio u fazonu, ovaj čovjek baš ono vozi Porschea. Meni mrtvački sanduk sad stoji. Ja sam vozio polako, ne želim da dedi skratim životni vek. Ajde, glupačo jedna! Iza tebe su ljudi, Natalije. Spremam da vidiš kola, brate. Hvala. A moja kola? Svarno, imaš kola? Aha. Svaka čast, ono. Hvala, brate moj. Boga mi. Ono, ovo. Tvoje godine. A, brate. Ajte, polazi. Deda, deda čuva kola, razumeš? Vidi ga, vidi ga, a? Kako stoji deda šef? Deda šmek što je zadovoljno svojim kolom. Sad kažete na kola, pusti dedu. Evo su! Ovo ovde! Čekaj, ja tražim neka mnogo dobra kola, nema. Pala je se dobra, a? Pipri, pipri, pipri. Ovo je dobar ti funky auto. A dobar, a? Znaš. Au, čekaj, stvarno. Dobar, dobar. Dobar, a? Ja, sviđa i kola? Kakav mac. Bombonica. Ne, ti si bombonica. A ja. Šta ti, Poli, kog si gadna? Pa lepša od ovog prša. Gamer! Debilo, ja imam da ideš pešak. Nikad ne znaš dok ćeš ga imat. Ali ovaj, znaš kako drži cenu? Znaš kako drži cenu? Jer je 2.0, mala potrošnja, mala registracija i Porsche. Znaš kako drži cenu? Ti reklamiraš ovaj. Kolika mu je potrošnja? Pa 12, realno. Mala potrošnja. Pa benzin. 12. Da. Da ode. Deda samo, ti sad to. Troši više od FAP-a. Pa ćete da nas voziš, ja ću da se vozimo. Moja Lada prošla 7 litara. 7 litara. Ne udaješ reklamu. Kako čovjek. Tako da, idemo sad da vidimo dalje šta ljudi kažu za kola. Aj, se sviđa panorama, a? A vidi ovo, vidi ovo, jel ovo? Dobro, brate. E, si uspuđen da vidiš kola, a? Strepim si, ne. Šta strep? Znaš da je opuštencija, ako imaš neki krš, voziš ga i baš te briga. Ovo ti skupio, to bili su samo briga za čoveka. Ej. Pa dobro, učin se da doznao malo. Kaj, mada strepim, ne volim te skupu stvari. Ajde, skreći. Gde si mi? Skupio avion, čoče. Evo ga. A? Evo ga. Ovo crno. Da. Da je beli, zato što je beli. A, reci. Vidim, da što reći. Molim te. O, Bože, gospod.
šta da ti kažem? A je lep? Šta? Pa lep je, rekao mi da nije lepo. No. Lago mi da kažem da nije lepo, ali brate mili bre, pa to je ipak... Pa bre, skupo je to bre, sigurno čovječe. Te vidi, na daljinac se otvara. Uvijek si bio mnogo dete. Hoćeš majicu? Majicu, pa imamo da neko... Šaleo sam se majicu. Šaleo sam. E, ovako vidi, gledaj kako se zatvara gep, gledaj ovo. A vi kakav je pozadi, vidi. Kako se zove masakr, nije? Macan. Malo je prljav, ono, treba ga opere malo dobro. I, kako ti sviđa, a pole gore, pole gore? A? O, čovječ, ko staklena bašta, dolazi sad, upuštaš ono sve kao isto vrlo. Vidi, gore, pole gore, gore. Joj, vidi, molim te. A? Onda ću ja da izlazim i da mašem, ono. Pa da, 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 to sam ja rekao, devikama ispanu sise. E, sad vidim, sad. A pole, a vidi ovo, vidi kakav je ekran ogroman, vidi, ima navigaciju, pole, možemo da vidimo gde god da smo, možemo da odaljemo, da vidimo gde smo na planeti Zemlji. Sviđa mi se, ali mislim, kažem, samo malo mi je to, meni ovo kao, ono, space shuttle, malo sam uznevi, ja volim ono krš varijante, a ovo što ima, pa kao ova dugma ne znaš vrata šta čemu služi ovo sve ovo razine. Pa naučiš. Pola ne znaš šta. Zna, aj pitaj me. Čemu služi ovo dugme? To ti je da suspenzije malo stvrdneš da bi bio jači auto. Ozbiljno? Ti znaš kao suspenzije. Kad klikneš sport vidiš to se upali i možeš dva puta. To je sport, izvini. To je mod u kom ću sada te vozi. Nemoj, molim ti neki sport da vidim neki ludački ovaj vožnje. No sam ti je pust. Fino i lagano. Vidi ovo, može... Šta sad osvirimo ovako? Može ptičja perspektiva da se snima. I ko u igri ćemo gledati u sebi ili šta? Da. Znači tebi se u principu sviđa auto, a smatraš da je razbacivanje. Jest, upravo tako. Ne da je razbacivanje, izvini, nego da je nepotreban trošak. Nepotreban trošak. Apsolutno prevelik trošak. Koliko to traje? Ovaj auto, koliko traje? Znači, koliko će da traje? No... Koliko traje onaj moj? 30 godina, brate. Pa ovo će da traje 30 godina, samo što ću ja da za 2 godine kupim Lamborghini. Lajkujte, lajkujte svi klip ako ćete da kupim Lamborghini za 2 godine, za godinu i po danu, za 2. Kopiraš, bre, pusti blizu. To je plan, da kupim Lambo. Sedi s mirom, bre, ajde, i ono što pametniš uraditi, neće kupiš Lamborghini. Pa kupit ću vama kuću na selu. Dobro, to je pametno, ali sve jedno. Ne, nemoj stvarno se zamlačiš, bre. A da, eto, tati se svi da, to je cijela poenta. Odlično se pojavila tetka, da vidimo tvoju reakciju na kola. Wow. A? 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 Ne, ne, ja znam kako se automobili proverava. Alo, s koji si, bre, što ti šutiraš kola, bre? Što ti šutiraš, bre, auto, jesi normalno? Tetka, ti se sviđa auto. Lodje, paš. Hvala, tetka. Dobar je, dobar je. Prekaj što ti nam, bre. Ne, ne, vidim, vidim. Ludačino, pusti to. Dobro. Koša što se radio to. Tečo, što kažeš o kola? Čoveče, da obiđemo krug jedan. Hoće? Gledeći put kad ovo. Može, ali vidi kakav je zver, a? Dobro, da što... Ne, ja sam u početku, mislim da sam šala. A nije šala, tečo? Nije. Hvala. Hvala. Tečo me od uvek podržavao i bio jedini koji me uvek podržavao. Najviše te volim, Tečo. Od svih ljudi najviše te volim. Dobro, zašto? Gde si, kamermane? Kako je? Šta ima? Kakva je mašinica, a? Či nisi jesno? Brate, mislim da će biti neko pucanje, pošto ono... Realno... Brate, valjda je Porsche neki, sad ćemo da vidimo. Možda je slago, možda je uzo punta nekog jačeg, vidjet ćemo. Aaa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 
do jaja, brate, čekaj. Šta je ovo? Macan, bajke. Au, brate, kakav auto. Hvala, brate moj, dobar je, a? Pa neko što, brate. Još reakcije imamo, vidi, brate. Imamo još reakcije za video. A vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo po nadje, brate. Drkanje, drkanje, drkanje. Gledaj sad. Šta. Opa! A, brate. Odlično, odlično. Ne, ne. Ti si odličan. Če, od 2019, da? Yes, yes. Restyling, brate. Šta ti reč? Pelnice grme. A pelnice za ribice, razumeš? Ono bombona. Kad... A, brate. Bombona. Evo, uskači, ti ideš na prednje središće, si ti moj brat. Može, ti si moj brat. Može, malo. Ajde, uskači. Uskači, aj, bre! Kako da sam ušao u neki space shuttle, brate. Jer ima masiranje guzice. Vidi kamere sad. To je vera bolje nego kroz prozor. E, a gledao si došao kroz prozor, pogledaj gore. Aj, otvaraj, otvaraj. Evo, za tebe, brate moj. Au, brate. Najjač, najjač. Gdje si Dramex, kako je? Okej, da idemo, da idemo. Brate, da se vidi novi auto. Ne sjerite, ovo. Ja, znaš koji? Čuo sam priče, buraz. Čuo sam priče da je uzao mnogo ozbiljan auto. Ne sjerite, brate.
Ne seri! Kome si ukrao ovo, Boris? Reći, brate, a? Umraz! Ja sam išao sam u Beogradu, u stvari sam otišao u Las Vegas, te vrak, gledaj ovo. Ja mogu da uđem? Ako si izaš. Reci, te da vidim srpski brod, brate, a? Vitočko, vitočko, alo. Alo, Bore, brate, znači već se gasirao po ulicama Beograda, ono njegovo, ono njegovo. Viga poni, alo, viga poni. Pa da, original, original. A, zagriziš, zagriziš. Dobar je, dobar je, je li ovo zlato, buraz? Da, brate. Ne, seri, gledaj ovo, brate. A Porsche piše ovdje, brate. Uđi, uđi, brate, ali nemoj da si stručno pritisao ište. Neću. Jel se osjeća na novo, a? Da, brate, ne, seri. Gledaj, bolan pucalica, tebara. A ovdje, bukvalno kad uđeš i kao u svemirskom brodu da si, tebara, bukvalno. A brat, a brat! Mogu da izađu kroz krov, ono kada izbacim glavu. Opa! Čuda, otko ti? Ne, seri, tebara. Oh my god! Evo isti kurčina! Veoma sam ponosan na mojeg brata, ne verujem kakav auto je uzeo. Znači, ovo je dokaz da se YouTube diže na viši nivo. No, nerealno, tebara, nerealno. Pazi sad ovo, čuda. Šta? Ne se! A vidi, čuda, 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 vidi ovo, vidi ovo! Ti je pravo, lik. Visar, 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 gledaj, gledaj! 69. Dobre kola, a? Dobra, dobra. A, brat! A, nemoj tako mokar da mi ulaziš u Porschea, bre. Nisam, nisam. Osuši se, brzo. Brzo osuši. Susam, susam, bio sam ja. Brzo osuši. Kako ti siđa novi auto? 19, ali nisam gledao. A naravno da je 19, vrat. Jut, prvi put se vozim u Porsche. Samo stio, pusti i veži se. Znate kako auto, ljudi. Skočili smo do Crne Gore, vrate, malo, znaš. Evo, došli malo do Budve, po meni dajmo sad na plažu. To bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam, živo je, lajkite ako se da jako nije.